prvi, znači da neki inicijalni bol može da bude samo vezan za posturu, samo vezan za muskulaturu, znači ništa posebno, a diskus hernija, kako da kažem, već kada taj bol ne lečimo adekvatno, pa problemi krenu sa kičmenim stubom, kičmenim pršinom, e onda prelazi na diskus, na nivo diskus hernije.